Idemo sada u Vilu Mir da čujemo obraćanje predsednika Vučića i Dodika. Situacija je vezana za mimo procedure pokrenute procese na nivou Ujedinjenih nacija vezano za pitanje Srebrenice koji žele da kvalifikuju kao genocid. Prvo, rekao sam i javno govorim da genocid se nije desio, da je genocid izmišljena forma u kojoj su pokušali da satanizuju čitav srpski narod i da kroz individualne presude koje su bile na sudovima u Hagu to prebace na kolektivnu odgovornost čitavog jednog naroda, srpskog naroda. Naravno da ću sve učiniti da do petoga kada imamo naš Vaskrsni sabor ubijedim predsednika Vučića da podrži sve odluke koje će namjerava Republika Srpska da donese povodom ovoga. Mi smatramo da je ovo direktno rušenje mogućnosti da se živi zajedno u Bosni i Hercegovini, da ta izmišljena akt u Ujedinjenim nacijama je upućen bez saglasnosti organa Bosne i Hercegovine, da se lažno predstavljaju kao da predstavljaju Bosnu i Hercegovinu, što naravno nije tako. On predstavljaju samo muslimansku, odnosno bošnjačku stranu i direktno su upereni protiv Republike Srpske i srpskog naroda u cjelini. Sve se to čini i sve je to u trenutku kada se vješto koristi ono što se danas dešava u Gazi, koje su stradanja daleko veća i nadmašuju sve poznato u posljednje vrijeme, ali se želi fokus zadržati upravo isključivo na Republici Srpskoj i srpskom narodu. Predsjednik Vučić je mogao da se ne bavi ovim pitanjem, ja sam mu zahvalan, jer vjerujem da i znam da nije kao u neka bivša vremena kada smo dolazili ovdje i kada su se za manje stvari bilo manje spremnosti da se pomogne i razumije Republika Srpska. Danas smatram da Republika Srpska će svojim akcijama, a prije svega mi ćemo imati sjednicu Narodne skupštine 17. odnosno 18. i 19. organizovat ćemo jedan veliki narodni miting u Banja Luci protiv ovoga slijeda koji se namjerava održati. Narodna skupština će donijeti odluke. Mislim da ukoliko dođe do odlučivanja po ovome što se, kažem opet, mimo procedura pokreće, da će Republika Srpska napustiti odlučivanje u Bosni i Hercegovini, ne vidi nikakav smisao da u Bosni i Hercegovini ostanemo kao sastavni dio Bosne i Hercegovine i mi ćemo naš status tražiti i regulisati na način da samostalno pokušamo nastaviti dalje. Jer ako neko pokušava uporno da kvalifikuje krivicu za jedan narod, a traži da mi živimo s njima, to je zaista nešto što je apsurdno, nema nikakvog smisla, ne vodi nikakvom pomirenju i ne može ništa da znači. Dakle, u Srebrenici je na tom istom prostoru poginulo, ubijeno 3.500 Srba i nešto oko 4.100 Bošnjaka. Stradanje Srba je odbačeno kao takvo, a samo se favorizuje priča o stradanju Bošnjaka. To je potpuno jedna špekulacija i prevara koju su još smislili da bi opravdali bombardovanje koje je NATO vršio mimo odluka Saveta bezbednosti i drugih nadležnih institucija. I sve se, dakle, nastavlja u jednom slijedu ignorisanja i istorijskih činjenica i činjenica na terenu, a naravno i želje da se izgradi savremena budućnost. Zahvalan sam predsjedniku Vučiću, jer je nas saslušao, a učinit ću sve da ga ubijedim da podrži Republiku Srpsku u njenim teškim odlukama koje će donijeti nakon 5. maja. Hvala. Dame i gospodo novinari, predsjednik Dodik je govorio o poziciji Republike Srpske. Ja ću nekoliko pokušati da vam dam informacije, nekoliko pitanja da postavim vezano za poziciju Republike Srbije. Danas sam razgovarao sa predsedavajućim predsednikom Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. U ponedeljak ću poslati specijalnog izaslanika kod predsednika Generalne skupštine Ujedinjenih nacija sa mojim pismenom i tražiti da dobro razmotre kršenje svih procedura. Naime, obaveze
da se pitanje Bosne i Hercegovine bavi Savet bezbednosti u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija, zato što je dalje reč o nestabilnom regionu, zato što i dalje tu postoje i međunarodne snage, čak i ono što oni nazivaju visoki predstavnik, da nije ne bi postojao i ne bi ga slali. Zašto ovo govorim? Zato što oni hoće da prebace glasanje sa Saveta bezbednosti na Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija. Da od nečega od čega zavisi očuvanje mira, oni žele da prebace na priču, na kulturu mira i kulturu sećanja. A onda su prekršili drugu stvar, od toga da je potrebno 2/3 upravo zato što se radi o nečemu što može da ugrozi ili očuva mir potrebnih za usvajanje deklaracije, došli su do toga da je reč o običnom obeležavanju i kulturi sećanja gde je potrebna prosta većina. I nećete verovati, ne prosta većina od ukupnog broja koji glasaju, već da imate za jedan više onih koji kažu za u odnosu na one koji kažu protiv. A čak i ako je 100 njih koji su uzdržani, koji nisu podržali tu deklaraciju, deklaracija je prošla. Dakle, to su proceduralne razlozi. Suštinski razlozi, rekao bih, postavio bih 3 pitanja. Svima iz NATO-a, pošto je jasno da su glavni sponzori NATO zemlje plus Ruanda, dakle, glavni sponzori su velike sile, Nemačka pod broj 1, Velika Britanija, Amerika, Francuska, svi ostali, Turska, naravno, valjda im nije lako o Jermenima da pričaju, pa se pozabavili Srbima i svima drugima. Njih 17 ukupno, uključujući i Sloveniju, valjda su ostavili po strani Hrvate i još neke koji će da budu mnogo glasniji, ali da baš ne bi išli toliko da nas unižavaju, da ne bismo smeli da pričamo o Jasenovcu, Jadovnu, Prebilovcima i svim ostalim srpskim stratištima. Dakle, moje pitanje za sve njih, a što sad? To je moje prvo pitanje. Obeležavate 29. godišnjicu, pa nije vam čak ni okrugla godišnjica. A što niste 28. Što niste 25. Što niste 26. Što niste čekali 30. Što vam ja kažem zašto? Nadam se da će mi odgovoriti, ali pošto taj odgovor u svu moju nadu neću dobiti, reću vam je odmah. Zašto znaju da će da imaju manje vlada koje bi to podržali sledeće godine nego što je to slučaj danas, zato što globalni jug dobija sve više prostora u svetu, zemlje se oslobađaju kolonijalnih stega, neće više da im služe i da ih slušaju kao što su ih slušali tada, i to je jedan od razloga. Moje drugo pitanje je, a hoće li ova rezolucija da dodatno podeli narode i zemlje u svetu, ili će to da bude jednoglasno kao i svaki put što je usvojeno? Samo želim da vas obavestim. Rezolucija o genocidu ili holokaustu da bi se ograničio na jevrejski narod iz 2005. jer nisu Nemci proglašeni za genocidni narod zbog onoga što su učinili u Kragujevcu, Kraljevu ili Jajincima, već samo zbog onoga što su učinili Jevrejima. Dakle, uvek su bile jednoglasno usvajane. Jel vi stvarno mislite da će da bude ovo jednoglasno usvojeno? Republika Srpska nije deo Ujedinjenih nacija. Republiku Srpsku ne slušaju čak ni u Bosni i Hercegovini kada ima drugačiji stav i ne uvažavaju ga. I Srbija će sama političkim, ne vojnim, političkim sredstvima da se suprotstavi svim NATO zemljama od Turske do Nemačke, s tim da znamo da su nam šanse minimalne, ali ćemo se boriti do poslednjeg trenutka. Predsednik Dodik je tražio da se Srbija bori, mi ćemo se boriti do poslednjeg trenutka i za svaki glas. A onda se vi pravdajte kako ste to doneli odluku koja će da bude 65 za, sračunajte im sve ove zemlje, evropski, ono što kontrolišu u Okeaniji, ono što kontrolišu na severnoameričkom kontinentu i deo islamskih zemalja. Deo. Jer deo svakako neće da ide uz one koji su kolonijalisti i uz one koji misle da mogu da dominiraju svetom svojim diktatima. A šta ćete raditi kada dobijete svega 10, 15 ili 20 glasova više od onih koji su protiv? A jedini protivnik vam je mala Srbija. Rusija je imala svega 7 glasova u Generalnoj skupštini. Ja vam sad kažem, mi ćemo da imamo mnogo, mnogo puta više.
Moje treće pitanje, a šta to radite u regionu? Šta je smisao? Da prvo Srbima u Bosni i Hercegovini kažete ne, mi nećemo s vama, vi ste genocidni narod, a da vašim komšijama u Srbiji kažete e, ne interesuju nas autoputevi, možemo jednu traku da napravimo za vas genocidaše, a mi ćemo fini i pošteni da idemo u ove druge dve trake. Ili ćete kažete, ne, to nema veze, to je odnos prema prošlosti, stvarno. Pa da vas pitam iz NATO, pa kad mi pokrenemo pitanje bombardovanja i agresije na Srbiju, pa što nam pričate što se vraćate u prošlost? A to je bilo pre samo 25 godina. Pa biste onda nas vratite 29 godina unazad. Predsjednik Dodik je rekao neke teške stvari, velike stvari. Ja sam zamolio rukovodstvo Republike Srpske da svakoga dana razmatraju, razmišljaju, da vide šta im je činiti, da moramo da pokušamo gotovo po svaku cenu da sačuvamo mir, međunarodni poredak, jer za nas su zakoni međunarodni jedina brana njihovom sveukupnom nasilju, nasilju moćnih koji bi da se pere za razne stvari u savremenom svetu danas. Ali ćemo svakako raditi svakodnevno. Komentar nemačke ambasadorke juče na brifingu u Ujedinjenim nacijama je sramotan. A inače ona jasno, valjda to je podtekst, šta vam je podsvest, pa je rekla kad je predstavnik Mađarske saopštio da nije ovo najpametniji trenutak i najbolji trenutak. Oni nisu rekli nije to za srpski narod ili za Republiku Srpsku, nego je rekla, kaže, pa za Srbiju nikad nije vreme. E nek je za vas vreme. Nek vi niste počinili genocida, nek Srbi jesu. Sve može da bude inverzno u savremenom svetu. Ama baš sve. I valjda su mislili da će svi da se tresu od straha i da brinu za svoje funkcije. Kako ljudi ne poznaju srpski narod. I tog dana, kad budete usvajali tu rezoluciju, ako je budete usvajali, i tog dana pokazat ćemo vam koliko smo ponositi. I da nas nikada nećete podjarmiti. I nikada srpski narod neće pristati na sve vaše pritiske, ucene i besmislene optužbe. Pri svemu tome moramo i tih dana pozvaćemo sve naše građane i Srbije i Srpske i sve Srbe svuda gde god da žive. Na svakom mestu istaći ćemo naše zastave, naša nacionalna obeležja. Dan kasnije, dan pošto nas proglase, pošto se prave naivni i blesavi, znaju one dobro šta rade, pošto nas uz hutu proglase za genocidni narod, e dan kasnije ćemo da istaknemo naša nacionalna obeležja, našu najlepšu trobojku i da im pokažemo da Srbiju i srpski narod nikada neće moći da sruše, makoliko se trudili. I nemoj da se pravite naivni. I nemoj da nam prodajete rok za sveću više. Ono što mi moramo da radimo zbog incidenata koji su se dogodili u prethodna dva dana u Novom Pazaru, mi moramo da čuvamo mir po svaku cenu sa našom bošnjačkom braćom. Ni za što oni nisu krivi ljudi. Oni su samo naterani da moraju da slušaju propagandu Sarajeva, ko što su morali da slušaju 10 ili 12 godina kako sam snajperom ubijao oko Sarajeva, iako nikad snajper takav, nikakav nisam imao u svojim rukama, u životu svom. A šta ćete s lažovima kad imate posla? Objavljeno je 9200 tekstova o tome kako sam snajperom ubijao oko Sarajeva. Samo vidite s kakvim lažovima imate posla. I možete da demontujete koliko hoćete, ne vredi. I sve to bitangama služilo da bi došli do ovoga. Da bi pravili atmosferu žigosanja Srba i svega drugog. Svaku pruženu ruku nikada nisu hteli da prihvate. Nije im bilo do pijeteta, nije im bilo do toga da se poklonite bošnjačkim žrtvama. Nije im bilo toga, do toga da položite cvet. Šta je smisao ovoga? Da ukinete Srpsku? Da osudite srpski narod? Šta je smisao? Hoćete li dobiti veće žaljenje od Srba? Od onoga koje ste dobili? A znači, ne tražite to, tražite nešto drugo. Pa kažite nam šta je to što tražite.
I on lažovu što je pisao i falsifikatoru što je pisao knjige protiv Srba. Bećiroviću da poručim samo jednu stvar. Pošto se danas pravio pametan pa rekao nije problem u Dodiku nego Vučiću. Hvala ti na tome. I ne znaš kakav si mi kompliment dao. Ja tebi taj kompliment ne mogu da dam. Jer ti si niko i ništa. Ne radiš ovo ti, ovo rade Nemci, Englezi i neki drugi. A ti si niko i ništa. Kao što si uvijek je bio sem sitnog lažova i falsifikatora. I to kad pobedite, nisi to ti pobedio i vi. Nego Nemci, Englezi, Amerikanci i ostali su nešto jači od Srbije. A to koliko? Borit ćemo se. Borit ćemo se do poslednjeg trenutka, do poslednje kapi znoja, daćemo sve od sebe, pa ćemo da vidimo. Pa ćemo da vidimo. Borba im neće biti laka. U svakom slučaju nas očekuje težak period, očekuje nas i borba za članstvo Srbije u Savetu Evrope, jer oni prijemom Kosova u Savet Evrope bez ispunjenja uslova i zajednice srpskih opština i svega drugog u stvari izbacuju Srbiju iz Saveta Evrope. Vidjet ćemo. Sve je to u iste dane. Borit ćemo se oko toga. Jedine dobre vesti su ekonomske vesti, valjda od toga se živi. I to je ono što je dobro i to je ono što je važno. Mi ćemo se pripremati i večeras na predlog predsjednika Dodika uputit ćemo poziv i drugim Srbima iz regiona. Predsjednik Dodik i njegov tim, gospodin Stevandić i gospodin Cvijanović, imali su predloge da još neke predstavnike srpskog naroda pozovemo sa prostora bivše Jugoslavije. Želimo da razgovaramo o jeziku, pismu i o svemu drugom. A ja još jedan put molim ljude iz Republike Srpske da sami dobro razmisle. Mi da im uvodimo sankcije nećemo, mi da idemo protiv Republike Srpske nećemo. Delit ćemo vašu sudbinu, samo vas molimo da još jedan put i dobro razmislite o svakom svom potezu. Hvala najlepše. Ko ima dva pitanja pa da idemo. Izvolite, agencija Tanjug. Marija, izvoli. Dobro večer, poštovanje. Dva pitanja za predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Prvo pitanje... Ja vas ne vidim, nemam pojma ni gde ste, ali nije ni važno. Evo. Ajde, Marija. Kvinta je počela da prebacuje što Srbi neće da učestvuju u smeni gradonačelnika na severu Kosova i Metohije. Kakva je vaša reakcija? I drugo pitanje, da li uslov predsednika Francuske Makrona za dobijanje Rafala bile sankcije prema Rusiji ili nešto drugo ako je bilo uslova i da li će Srbija uvoditi sankcije Rusiji? Hvala. Što se tiče prvog pitanja, pa video sam da neki pokušavaju da nam drže pridike. Gledajte dok li taj bezobrazluk ide. Dakle, Kurti organizuje izbore. Na tim izborima izađe 3,4%. Pre toga provodi bezbroj akcija protiv srpskog naroda. Hapsi ljude, maltretira, tuku ljude, ranjavaju ljude, izvede genijalne izbore od 3,4%. Oni nam kažu, ej, nije problem, samo učestvujte, prihvatite da učestvujete na izborima, oni će odmah da podnesu ostavke. Mi kažemo, teško nam je, ali evo, prihvatit ćemo, dragi naši prijatelji i partneri sa Zapada. A onda kad prihvatimo, oni kažu, ali oni neće da podnesu ostavke. Mi kažemo, pa dobro, šta sad hoćete od nas? Pa kažu, podnesite samo peticiju, morate da skupite, pazite, čak 20% od ukupno upisanih birača, morate da skupite potpisa da bi peticija bila validna u sve te Kurtijeve prevare tamo, on šibicar sitni, dakle, gde vam kaže da vam pola nisu važeći i tako dalje, dakle, i u sve to mi prikupimo, a onda oni kažu, ne, ne, a sad učestvujete na referendumu, a na referendumu treba da dobijemo 50 plus 1 od ukupno upisanih glasova, nema Srba koji žive 50%. Pri tome su upisali još 862 čoveka. I Srbi, i srpska lista im kaže, pa ovo je besmisleno, ne možemo šta da učestvujemo, koji, ne možemo da podnesemo ovaj teror koji provode, jer je nemoguće, fizički je nemoguće da se to dogodi. I oni na sve to, posle ta 3,4%, posle svega što su radili, Beograd je kriv. Sram vas bre bilo više. Sram vas bilo, pogledajte su ogledalo lažovi jedni. Što se tiče drugog pitanja, rekli su, Makron je rekao da moramo da uvedemo sankcije Rusiji i da je to ucena. Da vam ponudim, da vam ponovim. Stav koji smo izneli. 8 dana, pošto je počeo sukob u Ukrajini, važi i danas. Srbija se ponosi svojim stavom i Srbija je mala po svojoj veličini
i po broju stanovnika, velika po svom srcu i velika, ogromna, gigant po svojoj državotvornosti. Srbija nije i neće promeniti svoj stav, niti je ko ucenjivao, niti ko može da ucenjuje. Pošto sam slušao da me ucenjivao, kaže, zbog dopisa na Skaju, tim kriminalcima iz Srbije da poručim. Nikada nisam bio na Skaju. Ni na kakvom Skaju, niti na bilo čemu drugom. Lažovčine jedne koje biste sopstvenu zemlju da uništite. S predsednikom Makronom sam imao prijateljski susret, ponosan na taj susret i ponosan na rezultate tog susreta koji idu u korist Republike Srbije. Ali šta ćete? Šta ćete kad imate ljude koji više mrze, koji više vole donji deo svojih leđa nego svoju zemlju? Srećom ne pripadam takvima. Izvolite. Jovana Zlatković, televizija Pink. Jovana, izvoli. Dobro večer svima, poštovanje. Imam nekoliko pitanja za vas, predsedniče. Evo, malo čas ste i pomenuli incidente u Novom Pazaru, pa evo Srbi iz Novog Pazara su uputili pismo da ih zaštitite zbog tih incidenata koje su muslimani činili pred početak Bajrama u samom gradu. Malo pre ste rekli da je naše da čuvamo mir, ali na koji način, dakle šta ćete konkretno preduzeti, planirate li nešto da preduzmete? Drugo pitanje tiče se Denisa Bećirovića, dakle i njega ste spomenuli malo čas, ali me zanima da prokomentarišete ovo. On kaže, svima koji dovode u pitanje budućnost i nezavisnost Bosne i Hercegovine učio bih da se ne igraju sa vatrom. Vučić nije nikakav mirotvorac. Glavni problem nije Dodik, nego on. To su, dakle, njegove reči. I moje treće pitanje, kako komentarišete fotografiju na kojoj se vidi da predstavnici srpske opozicije uživaju i slikaju se, dakle, sa jednim od najvećih srbomrzaca Rotom. Kako to komentarišete? Hvala. Svoje ja to i dalje neću da komentarišem ovo treće. Se onako kliberim sa onim što podržava sve što je protiv Srba. Ne znam samo čemu se klibere, ali nije ni važno mnogo. Što se tiče drugog pitanja, već sam o tome govorio. Pa nije problem u tome jesam li ja mirotvorac ili nisam. A jesam, jer ih ničim nisam uvredio u 12 godina. A samo pročitajte njegova dela da vidite kakav je to lažov i falsifikator. Ali ja njih razumem. Oni moraju da pronađu nekog većeg krivca, ne mogu da objasne svojim biračima da nisu u stanju da pobede Milorada Dodika. Onda moraju da nađu nekog drugog. Ali pošto nije on tema i nije on ovo ni smislio i nije mnogo ni važan i nikoga on ni ne interesuje. Ovo je pitanje za Nemce, za Engleze, Turke, sve ostale koji ovo podržavaju. To su malo veći i mnogo moćni igrači. Ali, kako bih vam rekao, tačno je, sila Boga ne moli, ali, kako bih vam rekao, i Bog silu ne voli. Mi ćemo da se koncentrišemo na podršku prijateljskih zemalja i pokazat ćemo da nismo sami u svetu. Malena Srbija, ako skupimo pola glasova, koliko skupe svi ovi NATO velikaši i velikani, malo li je. Šta je bilo prvo pitanje? Šta? Novi Pazar. Za Novi Pazar? Za ljude koji ne znaju šta se dogodilo na Novom Pazaru, kad je završen Ramazanski post, a pre svega želim da čestitam Bajram Šerif Mubarak Olsun za sve i Bošnjake, ali i druge muslimane koji žive u Srbiji. Dogodili su se incidenti gde je 21 kamion i šleperi su ušli u Srbima naseljeni deo Novog Pazara, Šestovo, i bilo je vrlo ružno, bilo je bacanja baklji i prema kasarni u Pazaru i tako dalje. Srbi su uznemireni, ali su uznemireni i Bošnjaci. I da budem sasvim otvoren, ni Srbima nije bilo najpametnije to što smo kao narod prećutali da se dešavalo za Badnji dan, kada je pravljen vatromet najveći ikada u Novom Pazaru, pa su neki smislili da je ovo odgovor, ali nikada Srbi nisu išli u bošnjačka naselja. Ali sve jedno, i Bošnjaci i Srbi su naši građani i ići ću sa svojim bošnjačkim prijateljima, saborcima, da razgovaram i sa jednima i sa drugima. Za nas mir nema cenu i
jedni i drugi moramo da razumemo da je Srbija naša zajednička kuća, da zajednički moramo da živimo, da radimo, gradimo, da poštujemo jedni druge praznike jednih drugih i to moramo da uradimo pre Vaskrsa, da nam se ne bi ponovilo ovo što nam se dogodilo sad za Bajram. Još jedno pitanje, to je to. Radio Televizija Srbije, Dragana Biberović. Dragana, izvoli. Hvala, dobro večer, poštovanje. Predsedniče, ako sam vas dobro razumela, prekršena je procedura jer će se sada o rezoluciji u Srebrenici glasati prostom većinom umesto dvotrećinskom, kako je do sada bila praksa. A to im je namer. Oni, pazite, još ništa ja ne mogu zvanično vam kažem jer će oni 17. to da predaju. I mogu odmah da vam kažem da oni planiraju 2. maja glasanje. Sve vam unapred kažem. I smislili su i ovaj trik da bi napravili da bude prostom većinom. I... Ali pazite, to nije čak ni prosta većina. To je od onih koji nisu uzdržani. A za pretpostaviti je da će najveći broj biti uzdržani. Dakle, ti što su uzdržani ne podržavaju rezoluciju. Ili bilo koji drugi opšti pravni akt, izvinite. Htjela sam da vas pitam u tom slučaju izmene procedure. Prvobitno je bilo, ukoliko je dvotrećinska većina, da Srbija ima velike šanse da ta rezolucija ne bude usvojena. Ukoliko bude ovakva procedura, kako ste objasnili, kakve su nam u toj situaciji šanse? Male. Male gotovo nikakve. Male gotovo nikakve, samo kad ih izračunate koliko ih ima u regionu raznih koji jedva čekaju samo da se dodvore Nemcima, Amerikancima, Turcima i ostalima, koliko ih ima na raznim kontinentima, pa onda gledajte koliko toga moramo da stignemo preko slobodarskih naroda u Africi, Aziji, Latinskoj Americi i tako dalje. Tako da, ali borit ćemo se, nema šta. Borit ćemo se, radit ćemo danonoćno, nećemo spavati, štitit ćemo svoju zemlju. I mi ćemo njih smeti u oči da pogledamo, samo ne znam kako će oni nas. I da vam kažem, to kad vam kažu, pa ne, nije to kolektivna krivica, ma nemoj. Pa niste vi tamo upisali, počinio je zločin taj i taj. Nego se pravite da vi ne znate o čemu se radi. Kao što se pravite da ne znate o čemu se radi sa Savetom Evrope. Hoćete da date Kurtiju šansu da podnosi tužbe protiv Srbije. Sve se vi pravite naivni i nevini. Ništa vam nije jasno. A jasno vam je sve. A jasno i nama. Jasno i nama. I borit ćemo se, suprotstavit ćemo se, nećemo da idemo u ratove, suprotstavit ćemo se politikom. I vidjet ćete, malena Srbija o jadu će da zabavi sve ove velike sile koje žele da donesu akt kojim će da tu jednu malu i slobodarsku zemlju kazne. Borit ćemo se do posljednjeg dana, do posljednjeg sekunda. Bude li trebalo, neću ni biti u Srbiji od 20. Potpuno mi je svejedno, daću sve od sebe. Ne zaboravite, Rusija je dobila 7 glasova. A ja vam sad kažem, pošto svi znaju kakvu nepravdu čine Srbiji, mi ćemo dobiti mnogostruko više. Ne 8, 9, 10, 12 i 15, mnogostruko više. Pa nije problem, neka onda objasne nekome kako je moguće da su takve podele izazvali u Ujedinjenim nacijama, kako je moguće da su takve podele izazvali u regionu i zašto su to sve radili. Nema velike filozofije. A o Bosni i Hercegovini da ne pričamo, o tome si ti, Mile, govorio. Ono što je naš dogovor, mi ćemo celokupan srpski narod pozvati, i to je na kraju krajeva najvažnije, da mi znamo svoju sudbinu i svoju budućnost. I da znamo šta je istina. Istina je uvek i na početku i na kraju najbitnija. I zato da nam ukinu srce i da nam ostave najteži ožiljak na duši srpskog naroda, moći će da vide dan, dva, pet, godinu, dve, pet i 10 kasnije. Nikada neće moći da pokore Srbiju. Nikada neće moći da pokore slobodarski srpski narod. A našu trobojku nećemo samo u srcu da nosimo, već na svakom mestu. I bit će najpoznatija i najpopularnija zastava otpora u celom svetu. Hvala vam, živela Srbija. Poštovane kolege, hvala vam. Ovim je večerašnje obraćanje završeno. Hvala.